Uroš Stojišić, figurirajući kao model za oblikovanje prirodnim naukama, uzor je svojim vršnjacima. Oni ne kriju koliko su ponosni na njegov uspeh, kao i da se mogu osloniti na njega uvek pri rešavanju matematičkih zadataka. On je od uvek bio dobar đak, imao je sve dobre ocene i pomagao mi je kada negde zabrljao u nekom zadatku. Uroš je od uvek bio dobar đak i ponosim se što je uspeo, što je stvario takve uspehe na svim takmičenjima. On je prvi koji je usvojio ovakav rezultat na matematičkom takmičenju i često nam pomaže u rešavanju matematičkih zadataka. Nižući svoje uspehe na polju prirodnih nauka, ovaj mladi matematički genije našao se među najboljim matematičarima na nivou Srbije. Kako i sam ističe, ovo je samo još jedan u nizu takmičarski podvig. Ja sam zauzeo drugo mesto na finalu matematičkog maratona održanog na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu. Do sad sam osvojio drugo mesto na republičkom takmičenju iz fizike i prvo mesto na republičkom takmičenju šta znaš u saobraćaju. Individualna postignuća učenika uvek su inicirana dobrim posvećenim mentorstvom. U tom duhu nastavnik matematike Siniša Drmanović ponosno istaka Urošovu sposobnost da se nosi sa kompleksnim matematičkim izazovima. Uroš je jako talentovan dečko i vredan i istrajan. Već je na online kvalifikacijama bio drugi u Srbiji i to potvrdio sada i na finalnom takmičenju. Svoje zadovoljstvo nije krio ni Igor Došen, direktor škole koju Uroš pohađa, navodeći da je ova nagrada velika počast za školu, ali i odraz izuzetnog zajedničkog rada učenika i nastavnika, te da je nastavnička podrška jedan od glavnih ciljeva obrazovanja. Ova izuzetna nagrada je velika počast za osnovnu školu Boško Pankoljević Pinki i odraz je izuzetnog rada naših učenika i nastavnika. Podrška i podsticaj našim učenicima od strane nastavnika je jedan od glavnih ciljeva i veoma nas raduje kada ti naši napori dovedu do ovakvog rezultata koje je ostvario naš učenik Uroš Stojišić. Ovaj uspeh samo je još jedan u nizu Uroševih dostignuća na polju prirodnih nauka, što ovog mladog matematičkog genija nadalje kvalifikuje za jednog od najperspektivnijih matematičara u našoj zemlji.